Radio televizije M+. Večerašnji gosti su Branislav Jovanović, potparol opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije i Ivan Janković, potpredsednik izvršnog odbora opštinskog odbora Demokratske stranke. Ono što ste, gospodine Jankoviću, dužni gledateljki u prvom delu koja se javila, to je zašto Demokratska stranka nije za prevremene izbore, a da kažemo svi ostali se zalažu da izbori budu u što skorije vreme. Pa to je prosta stvar, znači to je samo u jednoj rečenici da ono što smo započeli želimo i da završimo. To su promene u Srbiji. Mnogi smatraju da se Demokratska stranka boji izbora. Ne, mi se nikada izbora nismo bojali, ni u Miloševićevo vreme, kamo li sada da se bojimo. Ono što želim da kažem to je da ti prevremeni izbori bi znači mnogo koštali Srbiju, prvo novčano, drugo zaustavilo bi reforme, treće, cela Evropa i Amerika bi stale, sačekaju rezultate tih izbora, a ono u što sam ja uveren da će sigurno pobediti demokratske opcije, znači Demokratska stranka i Demokratska stranka Srbije, da će morati da se napravi neki vid koalicije, svaka druga opcija koja bi došla, mislim da bi do svega toga došlo do zastoja i da bi se Srbija vratila u nazad. Znači, ono što je preko neophodno, a to je, pored svega toga što su nas napustili određeni koalicioni partneri, mi ono što smo započeli i završimo. Mi ćemo to definitivno i uraditi i 2004. godine bit će izbor. Znači, što kaže Bane, zamena je teza da se mi plašimo izbora, ono, ponavljam, mi se nikada toga nismo plašili, mi smo spremni da izbori budu i danas, ali radimo na tome da reforme koje smo započeli i dovršimo. Mi ćemo to i uraditi, staćemo pred sud građana Srbije, oni će reći da li je to što smo radili dobro ili nije dobro. Evo imamo još jednog gledalca na vezi, halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Po drugi put zovem Miki Đorđević iz Maranovca. Hteo bih prvo na neki način gospodinu u plavoj majici da se izvinim što sam htio da ga pozdravim, ali ne njemu kao čoveku i kao ličnosti, nego zbog njegove stranke. Mislim, ja bih želeo da uvaži to moje izvinjenje i hteo bih, ako bih hteo jedno po jedno pitanje da mi odgovori, ako je raspoložen, ako je u stvari prihvatio moje izvinjenje. Čega se njegov potpredsjednik vlade, odnosno Čeda Jovanović, plaši toliko ovog naroda da ide sa tolikom svitom telohranitelja? To je prvo pitanje, ako može odmah da mi odgovori. Mogu, pa eto, rekao sam vam, Čeda Jovanović je, da kažem, iz mlađe garde što se tiče Demokratske stranke. Čedomir Jovanović je i u ono vreme Slobodana Miloševića ničega nije plašio. Znate da je učestvovao u studentskim protestima, znate da je Čedomir Jovanovića svugdje bilo, gdje god su bili mitinzi, da jednostavno Čedomir Jovanović je to vreme bio i strašno pretučen, gdje su mu naneti teške telesne povrede, ali morate da shvatite da je glava naše stranke, znači Demokratske stranke, gospodin Zoran Đinđić, na svirep način ubijen u centru grada Beograda, znači u našoj prestonici, i da definitivno ljudi koji vode ovu državu, ne iz hira, ne ih iz besa, već da bi sačuvali svoje živote, moraju da vode svoje telohranitelje, a videli ste svoje obezbeđenje, a videli ste da ni to nije garant da neko može da ostane nepovređen. Znači, definitivno, odgovorite mi da vi imate dete, da je vaše dete Čedomir Jovanović, da je posle ubistva premijera u centru grada, Beograda, da li biste vi vaše dete pustili da ide bez obezbeđenja bilo gde? Samo mi kažite da ili ne. Slušajte, gospodine, znam šta hoćete da kažete, nisam zadovoljan sa vašim odgovorom. Slušajte, ja sam dugogodišnji član Srpske radikalne stranke. Ja, koliko znam, na gospodina Vojislava Šešelja ni jedan puta nije pokušan, koliko znamo, ni atentat, ni ti fizički nasrtaj. Izuzev za vreme Slobodana Miloševića je bio par puta u zatvoru. Mogu ja sad vas samo da prekinem, izvinite, stari ste od mene, samo hoću da vam kažem, jer vi znate i na televiziji koliko je i kako je obezbeđenje i koliko je naoruženo obezbeđenje vašeg predsjednika. Da je na studente,
da je na studente vadio pištolj, da je na studente pucao u vazduh iz pištolja i da je 15 puta usnimljeno, da je 15 puta usnimljeno kamerom, da je to isto obezbeđenje gospodina Vojislava Šešelja vadilo oružje na njegove neistomišljenike. Pa, ali slušajte, on je sam sebe branio, on je sam sebe branio, nisu ga branili telefonitelji. Ne, ne, kažete mi samo da ili ne. Nije tačno, to mogu da vam kažem odgovoru jer sam bio na par desetina mitinga gde je on bio, gde je išao slobodno kroz grad. Halo? Halo? Gospodin Ban ima malo neku pošalicu ponovno. Dobro, gde je slobodno išao, evo sad sad izbore, bio u Mladenovcu, kako je došao kroz Mladenovac? Nije imao ni obezbeđenje, nije imao ni telefonitelje, jer je čovek častar i pošten, je li tako? Nije umešan u kriminal. A vi, vaši članovi Demokratske stranke, su do guše gospodine umešane u kriminal. Počet, samo molim vas, izvinite, moram da vam kažem ovo. Imam dosta prijatelja u Nišu, vaš sadašnji potpredsjednik Nišlija. I vrlo dobro znam, njegovi sugrađani šta pričaju, ko je i šta je bio Zoran Živković u Nišu pre 10-12-15 godina. Za Čedomira Jovanovića znamo da je iz pocepanih patika došao pre 3 godine na čelo DOS-a, odnosno Demokratske opozicije Srbije. Šta sada taj Čedomir Jovanović ima? Odakle? Plate? Nemojte, gospodine, tako. Vaš ovaj što kupuje sučerane, kako se zove, Miki Kostić, ne znam nija. On je počeo da kao džačar da radi, tako. Sad je najbogatiji šećeraš u... Kako je počeo, izvini, nisam čuo. Molim? Šta je počeo, šta je prvo radio? Ođačar je bio, tako, pa je stvarao... Tako, koliko ja znam da je bio ođačar, ne znam, u školu... Dobro, ođačari donose sreću, kaže. Pa dobro, oni nama donose nesreću, koliko ja vidim. Samo, gospodin, opet dobro namjerno kažem, Srpska radikalna stranka je učestvovala 96-97, lepo je Bane rekao, imala je većinu u parlamentu, tada ni jednoj ni drugoj partiji nije palo na pamet da sruši Slobodana Miloševića. I to je istina koja ne može da se porekne. Tada nam nije smetao, razumete? Tada vam nije smetao jer ste učestvovali u vlasti. Tada Srbije nije bilo, verujte mi, nije bilo dobro sigurno. Ajde ako imate još neko pitanje... Ima samo ovo da vas... Znate šta me ti voli? Dokle ćete vi Srbiju da vodite u Evropu? Pa znate li koliko je vekova Srbije u Evropi? Ali vi to znate. Evropa treba da dođe kod nas na kolenima, ne da idemo mi kod njih. Mi kad smijeli se Viljuškom, oni sjeli prstima. Jeste. Mi smo Evropa, gospodine. Ali, nažalost, ta se situacija mnogo, gospodine, promenila. Molim? Od tada se situacija mnogo promenila. Kamo sreće da Srbija... Na našu štetu, da. Da Evropa na kolenima dođe kod nas. E, da vam kažem, eto, jedino iz tog razloga, ja nisam htio da vas uvredim, ponovno vam ponavljam, da vas ne pozdravim iz tog razloga, ali samo kod član Demokratske stranke i tu pošteni. Svaka čast, jedan kapu, ali malo ih ima kao što ste vi pošteni. Dobar, vi znate da i posle svega ovoga mi opet trebamo da sarađujemo i opet da živimo u istom gradu. Treba, hvala Bogu, hvala Bogu. Ali ako tako mislite, ja mislim da nećemo moći tako da sarađujemo. To nema nikakve. Tako što mislite, da pa ja sam jednostavno prodajete naše srpske glave, srpske junake. Hoćete Helmanića izručite, pa uhvatite ga i izručite ga. Hoćete Karadića, učestvovao sam na prevaru. On je doduše i sam hteo da ide, prijavio se. I da nije bilo vas, ne bi ni otišao, tako? Samo, gospodine, to je nužno zlo. Nužno zlo? Jeste. Da vam kažem, vas kao Demokratsku stranku, to će nužno zlo skupo da košta. Hvala vam, gospodine Đorđeviću, što ste pozvali, prijetno. Gospodine Jovanoviću, recite mi vi, po vašem mišljenju, po mišljenju vaše stranke, zašto Demokratska stranka nije za izbore? Pa mogu da im dam jedan predlog, ovo što kaže Ivana. Pazite, izbori skupi i sad su reforme u usponu, još nije sve prodato. I skoro sam čuo jedan predlog da se donese zakon da se izbori odlože za još jedno par godina. To bi tek bilo pravo rešenje. Ispoludanih izbora. Da, da. Znači, nema razloga za izbore. Mislim, ko sad opet da glasa, to je skupo zadovoljstvo i tako dalje, i tako dalje. Mogu samo gospodina Baneta, samo da potvrdim, on vrlo dobro zna i oni imaju svoju statistiku koju vode, a to je vrlo bitno da ovim ponovljenim lokalnim izborima, koji su se odigrali, znači, desili u 33 opštine, je najviše izašlo 26% građana. 26% građana. Pa znate kako, ja bih predložio... I sad će to Bane da kaže da su to izašli zato što su građani nezadovoljni i bojkotuju izbor. Skupština, naša republička skupština treba da donese jedan zakon.
da je poslanici... Ne može donese zakon kad nikad niste u Skupštini. Čim vas se nešto ne sviđa, vi izađete iz Skupštine i oborite kvorum sa strankom Srpskog jedinstva i sa radikalima i hoćete neki zakon da se donese. To nemojte da pričate o tome, o Republičkoj Skupštini ne treba da razgovaramo, tamo vas nema. Ja predlažem da poslanicima i naše poslanike odavde, znači ovo može da bude inicijativa za njega, da se donese jedan zakon da nema potrebe za izbore, nego pošto oni mogu da imaju, sad u Skupštini ima nekih 350 poslanika, tih 350 može tačno da donese zakon da oni odlučuju ko je gde pobedio. I to bi bilo najbolje rešenje u ovom trenutku zakutalih reformi. Nema potrebe. Pa, zašto se ovako ponaša? Mislim, pričati više zašto trebaju izbori, ja to mogu i smatram svojom obavezom čim sam to došao i seo ovde. Ali u ovo teško vreme moramo malo i da se šalimo sa vrlo, vrlo ozbiljnim stvarima. Jer kad neko oduzima mandate, radi u Skupštini šta hoće, ponaša se kako hoće, normalno da bi se zaštitio mora da ide sa telohraniteljima. Lepo je tvoje pitanje kad kažeš da li biste vi pustili svoje dete da ide bez telohranitelja. Pa to dete koje mora da ima telohranitelja treba da sedi kući, ne treba da se bavi javnim poslom, ako se plaši suda javnosti ili ako se plaši da će mu se nešto... Zamjena teza. I ako će mu plaši se da će mu se nešto desiti na ulici. Izbori moraju ovoj zemlji... Pa što priče koju vi forsirate, on se plaši. A što mi forsiramo? Jednostavno. Ništa nije u redu, ništa ne valja, sve vaša sistema... Jedan gledalac je rekao, ako su građani ti koji su birali osobu neku koja je sada na vlasti, zašto bi se ta osoba bojala? Da, ali nju nije izabralo 100% ljudi. Nije izabralo 100% ljudi. A izabrala većina. Ima on milion glasova. Imate i među onih milion glasova, ne znam. Prema tome ne treba da raspravljamo. Mi ćemo biti za jedno, da kažem, 5, 6, 7 godina, 2007. 8. godine, mi ćemo biti možda neka država gde uopšte neće da nas interesuje ni ko je predsednik države, ni ko je predsednik vlade, jer ćemo biti zadovoljni, imat ćemo para u džepu, imat ćemo porodicu. Ja kažem, nebitno je, 8. 9. 10. nebitno je, bitno je da se krenulo sa mrtve tačke. Neće nas biti briga ko je, kakav je i šta je. Ova sama emisija, kad se opet mi bavimo sami sobom, što je muka ovom narodu više, ja pričam šta se radi, Bane priča šta se ne radi i normalno vi imate za posljedicu ljude koji se javljaju, koji su zadovoljni, koji su nezadovoljni i već imate polemiku koja opet nije dobra. Ja bih voleo da sedne Bane i da kaže Demokratska stranka Srbije u Mladenovcu je uradila pod jedan to, pod dva to, pod tri to, pod četiri to. Ja to poštim. Ali nemoj da mi kaže, mi smo došli na vas, nismo mogli zbog vas žuti. Onda, na saveznom nivou, mi smo uradili to, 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 ama se država raspada. Koštunica nije mogao da očuva Jugoslaviju, kad ide se za predsednika Srbije, još je bio predsednik Jugoslavije. Šta su radili na gradskom nivou, šta su radili na republičkom nivou, šta su radili na lokalnom nivou? Odmah ću da počnem da pričam. Znači... Evo, gospodine Jovaniću, pre nego što počnete imamo još jedno uključenje. Halo. Ali samo da nije šalo. Halo. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Čujem vas dobro. Pozdravljam emisiju i gospodina Jovanovića na ovakvom diskusiji. Ali rekao bi ovim gospodinu da nije ovako ovaj srpski narod zaslužio što on priča. Da mi mora da biramo partnere. Da nam Amerika kroji kapu i da piša po nama. A to na ime vas, zahvaljujući vama. Možemo mi njima da kažemo dve reči. Ne može da oni tako da nas okreću oko maloga prsta. Ovaj narod ima istoriju, ima tradiciju. A vi ne možete tako da radite kako vi hoćete. Nego ima i ovaj narod šta da kaže. Vi ne možete pričati šta ste radili, šta niste radili, ništa niste radili. Da nije vama bilo Koštunice, vi nikada bi došli na vlast. Toliko samo. Hvala vam što ste javili, prijatno. Izvolite, gospodin Jovanović. Ovo je naš sugrađanin koji je rekao šta je rekao. Rekao je svoje mišljenje. Tako je, tako je. Samo ih je mnogo koji tako pričaju. To je problem za demokrate. Ovako, ovo što Ivan kaže, šta ste uradili, šta niste uradili. To je klasika teze koje, pošto definitivno Mladenovac imamo više televizija i pošto sam ja malo prestao da pričam i pozovu me na ovu gore televiziju, znači državnu, da tema... To je opštinska televizija. Koja nam je nekada trebala. Ja se izvinjam, režimska televizija. Što bi ježa rekao, režimska.
na režimsku televiziju i tema je šta ste vi kao odbornik uradili u našem gradu. Kad mi je voditeljka postavila to pitanje, ja sam dao odgovor. Šta ste vi odgovorili? Ništa. Jer sve ono što sam obećao građanima Mladenovca pre 5. oktobra i pričao, ja ništa nisam rekao. Nisam vratio mandat. Znači, ništa nisam uradio, jesam u nekoj lokalnoj vlasti i neću da vratim mandat, nema razloga. Zašto smo, znači, odbornici Demokratske stranke Srbije, zašto su u vlasti i zašto su još uvek tu, zašto se ne povuku. Znači, neka politička borba ne dozvoljava da se vi povučete, nego dozvoljava da se vi borite i da propagirate svoje ideje i da se svojim zalaganjem i postupcima distancirate od nekoga i da svojim postupcima pokažete i kažete kako bi to trebalo da se radi. Ali vi ste na vlasti, uopšte na vlasti. Ono što sa Novom Srbijom. To je laž. I u izvršnom odboru, to je laž, i u skupštini opštine Mladenovac. To je laž kakve nema nigde, sad što je Ivan rekao, i to je teza. To možete ono da pogledate u opštini, gde god hoćete. Što je pričao i bivši predsednik opštine, nema veze on sa SPS-om, kad je bilo ono SPO, koalicija zajedno, znači, i tri, sad ovo što kaže Ivan, Demokratska stranka Srbije je na vlasti u opštini sa Novom Srbijom. Jel niste to u koalici sa Novom Srbijom? Ne. Niste, nikada ne bili? Nikada. Nikada nismo bili Nove Srbije, u koreci sa demokratskom... Sutra dan čekali Vojislava Koštunicu na mitingu. Opštinski odbor Demokratske stranke Srbije nikada nije bio ni na ovom, ni na bilo kojem nivou, odnosno Demokratska stranka Srbije u koaliciji sa... A šta ste tražili na mitinzima? Sa novom Srbijom. Šta je tražio Veljeli? To je jedino što je istina i što je pravo. Ako analiziramo rad, ako treba da prekinem, da se gledalac javi. Gospodine Jovanoviću, recite mi, predsednik Skupštine opštine Mladenovac Zoran Kostić je prošle nedelje ovde u emisiji rekao da Demokratska stranka Srbije bi trebalo sada da izađe iz vlasti, a ne 2-3 meseca pred izbore, pa onda da kažete za nešto... A to bi mu odgovaralo sada se skloniti. Za nešto nismo krivi, što je urađeno loše. Pa ne, šta vi mislite o tome? Nisam gledao tu emisiju da je predsednik Skupštine opštine bio ovde gost. Čuo sam jednu stvar koja me ovako malo iritirala. Mogu li da je kažem, inače da se povučemo iz vlasti sada, ne, to sigurno nećemo raditi, nije slatka vlast uopšte, vlast je veoma odgovorna i veoma teška i ogromno breme problema samo sebi navlači na vlast i principijalno se mi razlikujemo. I ono što sam ja mnogo puta na svojim konferencijama za štampu ukazivao i želeo da kažem, šta se radi, a kako treba da se radi, ništa se tu nije promenilo. Ali ako je Zoran rekao, znači predsednik Skupštine opštine, da se sada sklonimo, to zadovoljstvo mu nećemo priuštiti. A ono što me malo iritiralo, kažu da je ovde, ne znam, ste vi bili voditelj. A rekao predsednik da direktori javnih preduzeća imaju 3 puta veću platu nego... Jeste. Odlično. Znači, to je ipak istina. Šta, da imate platu veću ili da je rekao? Ne, da je rekao. Znači, ono što vam predlažem da napravite jedan ovako prilog, moja plata kao direktora javnog komunalnog preduzeća sa 250 zaposlenih je 25.000 dinara. To je i topli obrok i regres i sva moguća primanja. To je skoro duplo manje od predsednika opštine. Normalno veća je odgovornost predsednika opštine, to uopšte nije sporno, ali nije 3 puta veća od njegove plate. Tako da to smatram obavezno prema ljudima koji rade u javnom komunalnom preduzeću da se zna, jer ako je moja plata 25.000 dinara, onda su mnoge plate daleko manje od moje. Upravnik sektora da ima 100 ljudi, preko 100 ljudi, znači fakultetski obrazovan, sa žene sa preko 20 godina radnog staža, ima negde oko 20-21.000 dinara. Ovako to možda nema veze s ovom emisijom, ali lepo je da se zna. A i vi kao novinari možete to vrlo lako da proverite i utvrdite i da građani znaju istinu, i to je ono zašto smo se uvek zalagali i ja, a i cela Demokratska stranka Srbije. Istina. Znači, mi ne želimo da pričamo neke stvari da bi pravili probleme, znači želimo da istina se sazna. A građani koji tu istinu saznaju su ti koji će odlučiti na predstojećim izborima, što Ivan kaže, sud birača ili sud građana će jasno reći ko je u pravu, a ko nije.
Gospodine Jankoviću, vi ste u prvom delu emisije rekli da mesečno primate 6.000 dinara. Kako vi preživljate od prvog do prvog sa tih 6.000 dinara? Ja nemam platu, ja imam nadoknadu 20% od visine zarade direkcije za izgradnje i planiranje kao član upravnog odbora i imam, znači ja sam sveže da kažem oženjen pre godinu dana, supruga mi radi u Kredit banci, tu je neka mala plata, nije da kažem, ipak je to poslovna tajna, ali eto, to je to, živim, znači, u kući zajedno sa ocem, majkom, bratom, sestrom i dvoje dece. Znači, na jednom spratu ja i moja supruga, znači, to povete, 8 nas živi u 60 kvadrata. Znači, to je ono što sam ja uspeo da se nakradem i uzmem za ove 2 godine, znači to možete da dođete i da snimite i da pogledate i da vidite, tako dalje i tako dalje, znači to su sva primanja, ali naša primanja, mene i moje supruge, znači iza toga stojim, ne prelaze ni 20.000, što je sigurno. Ono što bih vas ja naravno pitala, to je vezano za naš lokalni parlament. Gospodine Jovanoviću, recite mi po vašem mišljenju, koji je razlog taj što malo pa kada treba da se nekad, da kažemo, značajnija uloga, odluka donese, nedostane kvorum? Ili odbornici se i ne pojave uopšte? To morate da pitate nekog drugog. Ivan i ja smo imali jedan problem koji je bio zajednički i nazvali smo... Vezano za fudbalski klub. Problem. Znači problem može da bude i nešto drugo. Znači ne mora da bude fudbalski klub. Složili smo se šta treba da uradimo i podršku odbornika smo imali. Znači nije to uopšte problem, ja to uvek kažem sa ljudima, mora da se priča, ljudima mora da se objasni šta ko hoće i zašto se zalaže i onda sa odbornicima nema problema. Međutim, to kažem ono što je bilo do nas dvojice, znači bilo je odrađeno bez problema, ovo je posao kao svaki posao. Ljudi koji su u opštini moraju da razmišljaju zašto im odbornici ne dolaze na sednice Skupštine opštine i zašto ne uzimaju aktivno učešće u radu. Gospodine Jankoviću, šta je po vama nedostatak kvoruma i nedolazak odbornika? Ja nisam odbornik, ali ono što se čini, ali prisustvujete sednicama? Da, to je nezainteresovanost odbornika. Da li su oni neozbiljno shvatili taj posao, što kaže Bane, koji treba da odradi, ili svako dođe ono što njega interesuje, da prisustvuje tu. Da li je to neobaveštenost? Ja pričam za stranku moju koju pripadam, Demokratsku stranku, ima odborničku grupu koja po meni kvalitetno radi, redovno se sastaje, to se razmatra o temama, kada je ozbiljna tema, razmatra se zajedno sa opštinskim odborom Demokratske stranke, donose se odluke. Naši odbornici su, da kažem, poprilično redovni, ne svi, ali su onako poprilično redovni. Ono što meni smeta, to je što definitivno, znači, odbornička grupa DOS-a, da kažemo, ajde sad i Demokratska stranka Srbije tu, ne mogu da sačine kvorum kad je nešto bitno i redovno socijalisti, ako to ne ide u njihovu korist, oni napuštaju sastanke Skupštine, obaraju kvorum, to je njihovo neko pravo i način njihove borbe, tako da je to definitivno opstrukcija opštinskog parlamenta. To neslaganje između DOS-a i Demokratske stranke Srbije definitivno koriste socijalisti kao opravdanje da Skupština nije pripremljena, da nisu nađeni zajednički neki dogovori, tako da može to mnogo kvalitetnije. Međutim, ovaj novi zakon što je izašao, stvari ovo što je Ustavni sud doneo, sad su odbornici zaštićeni kao beli medvedi, mandati njima pripadaju, ne pripadaju više stranci, tako da u slučaju ako bude isključen iz stranke, on zadržava svoj mandat koji ima, tako da je sada još teže raditi sa njima. Bane je tada kada su bili izbori 2000. godine, on je radio teren sa gospodinom Miratom Obradovićem, obilazio, zna i sam kako se dolazilo do odbornika, kako se pričalo, šta se sa njima razgovaralo, kod njih je da li to spala tenzija, da li sva ovakva situacija, porodica, da se zaradi neka finansijska sredstva i tako dalje. Pričalo se da je problem u
u satnici, da li je dobro u 12 časova, da li je dobro u 17 časova, ali Bane lepo rekao kada se nađe neki zajednički jezik, kada je za sve interesna sfera ista, kada nema nekih ličnih, da kažem, animoziteta prema ljudima i ako nemate nekog ličnog interesa što će da vas puta prilikom skupštinskih nekih odluka, može da dođe do 30 odbornika i da odbornici socijalista, jedan radikal, srpovac i demokrata i DSS-ovac glasaju nešto što je u opštem interesu grada, to je fudbalski klub. Znači tu se pokazalo da je 28 ljudi glasalo za nešto što je bit ovoga grada, to su deca, to je sport koji je na strašnoj nekoj nizbrdici, tako da, ako takvih nekih stvari može da se postigne dogovor, malo samo bolji međuljudski odnosi i da se sve ne shvata lično, ja i Bane sada možemo da pričamo i ovako i onako, ili bilo ko da je na našem mestu kad se završi se, kažem, serija, kako se zove, Bane, sad se lati na američkih serija, odemo negde na piće, sednemo, popričamo, raziđemo se, sutra opet ne moramo, ali privatno možemo da se slažemo, da potpomažemo jedno drugo, a to što mi nemamo isto mišljenje, tu smo da predočimo narodu ono šta valja, ono šta ne valja, narod to nek proceni. Ali definitivno mislim da ljudi ne shvataju ozbiljno koliko je jedan odbornički mandat, jedan glas u Skupštini, koliko je bitan i koliko može bitnu stvar da odloži ako Skupština nema kvorum. A to ja znam, to je rađeno kad je pravljen program Direkcije za izgradnje i planiranje, kad je to dostavljeno vreme, međutim zbog samog kvoruma, zbog nekih drugih tačaka koje su bile, da kažem, navodno bitnije, došlo se da se putevi rade malo kasnije, onda je problem zbog čega se sad rade putevi pred zimu, zbog čega je ovo problem, zbog čega je ono problem, ali vam kažem, definitivno uz malo veće angažovanje, uz malo bolji rad stranke sa odbornicima svojim na terenu, okupljanjem, pričom, može da se kvorum redovno održava i kad nema zle volje, Skupština može da radi kako treba. Tako da jeste malo problematičan rad Skupštine opštine Mladenovac. Gospodin Zoran Kostić, predsednik opštine, predsedava sednicom, mislim da sednicu vodi korektno, da ne vuče vodu ni na jednu stranu, da je poprilično objektivan na tim sednicama, čak i mi na našem opštinskom odboru ono zameramo. Međutim, on, ja mislim da bar taj deo posla o kojem mi sada pričamo, strašno objektivno odrađuje. Sada drugi uzroci, ja stvarno o njima ne bih pričao, ali vam kažem da mora malo angažovanije da se radi, da se komunicira sa odbornicima, da se priča. Vidite, sad su počele emisije kod vas i na, što kaže, režimskoj televiziji, ja kažem opštinskoj televiziji koja nam i onda trebalo, treba nam i sada. Odbornici dolaze, pa ti si jako malo prije za televiziju, malo da je režimska. Jesam. Dolaze, a te podsjetim, dolaze, odazivaju se emisije, i malo pažnje mi je već posvećena, više kažu ono šta imaju, ljudi ih u selima vide da su se pojavili, tako dalje, i nadam se da uz pomoć takvih emisija, uz pomoć malo većeg angažovanja, da se ti ljudi pozovu, da dođu iz stranaka, ja mislim da će to raditi mnogo bolje. A znate zašto je režimska televizija? Gospodine Jovanoviću, pre nego što mi objasnite zašto je režimska televizija, znamo da je, ako se ne varam, iz trećeg ili četvrtog puta na sednici Skupštine opštine Mladenovac izabran glavni odgovorni urednik dopisništva studija B televizije Mladenovac. Mnogi smatraju da je to bila borba za prevlašću nad tim dopisništvom. Šta vi mislite o tome? Ne, daleko bilo. Što bi, mi da imamo želju da imamo neku prevlast? Ne, ne. Ono za što se mi zalažemo, to je istina. Ne, neće li da se prihvate to? Ma ne, nećemo, mislim, to je sad to su već ovako smešne stvari. Ali gledajte, sadašnja režimska televizija veoma lepo radi. Znači, neće ona da pozove mene i Ivana i da pusti gledalce. Da se slobodno uključuju u emisiju i da ljudi... Kažu svoje mišljenje. Kažu šta god misle. Znači, javio se i Neša, koji Neša Vlajić iz Bataševa, koji ima drugo mišljenje nego većina ovih ljudi što se javila. Znači, to je sasvim normalna stvar. I sad o čemu ćemo mi da pričamo? Znači, oni predstavljaju režimci, predstavljaju odbornike i odbornici će da pričaju o lokalnim temama. Da li je rupa zatvorena ili nije? Delimično. Da. Da li je put delimično asfaltiran i bankina čista? Mislim, to su gluposti u trenutku, ne gluposti, pogrešno sam rekao. To su ovako isto vrlo važne stvari, ali u trenutku, kad imate u zemlji
što kaže mnogo važnije afere i mnogo važnije stvari mi da pričamo o rupama na putevima, pa to je tako tako iluzorno. Možda za vas nije bitno, za ljude sa sela i grada su vrlo bitno kakve su rupi, kakvi su putevi, kakva je ideja, voda i struja. Ideja režimske televizije je veoma jednostavna, znači nećemo mi da pričamo o problemima koji postoje u državi, u gradu, nego ćemo pričati o perifernim stvarima. Nije sporno da su putevi problem, da je voda problem. To uopšte nije sporno, niko pametan to ne može da ospori, Ivane, tako da to je neumosno. Ali izletelo? Nije meni izletelo. Znači, samo kažem, televizija Mladenovac, koja je bila avangarda, ne samo u Mladenovcu, nego u Srbiji celoj, kad se borila protiv nečega, to je bila televizija, gde su dolazili svi živi da gostuju i da iznesu svoje mišljenje. I kad je Lukač bio, kad su dolazili gosti u Demokratsku stranku Srbije, nisu mogli da budu gosti na televiziji režimskoj. Tako je, nego su dolazili ovde. I ovde je mogo da dođe akademik Nikola Milošević, koji nije bio viđen gost na režimskoj televiziji. Ali, mislim, to je pravo urednika ondašnjeg, sadašnjeg, možda će dopustiti da neko dođe, evo, došao je Baki. Znači, ko da mi uređujemo, što kaže Ivan, televiziju, Baki gost. Baki koji je kao naš, što reče Ivana, on gost na njihovoj televiziji, a neko naš ne može da dođe. Znači, to narod vidi i to narod više ne može niko da prevari, niti može da ga natera da donese neku drugu odluku, promene se. Zbog čega stalno potencirate tu istu priču, ako je po vama već narod to shvatio i video, pričajte im malo o vašem programu, pričajte im onome što malo ljudi, dopunite narodu sliku da 100% glasa za vas. Jeste, znači možemo da pričamo o lokalnom nivou. Znači dok je bio i Lukač, ne znam koji je bio govorednik, gospodin Mihajlović, bivši gradonačelnik, pred velikim miting u Beograd CPO-a, je bio gore gost. Znači udaran termin, večernjim satima, sutra veliki miting, gore je bio gost. Ko? Mihajlović. Koje godine? Prošle godine. Veliki onaj miting što je bio Srpskog pokreta obnove u Beogradu, najavljen veliki miting, je bio gost. Ono što je veliki je problem što je pod to mesto pripada Demokratskoj stranci, znači po nekom koalicijom do Bani. Vi ste vodili svaku konferenciju za štampu, znači svake srede u 12 časova konferencija za štampu. Gospodin Bane Jovanović, prvi ili drugi prilog, slika i ton, i idemo, sasluži me dalje. Svaku aktivnost koju je radila Demokratska stranka, znači to možemo da odemo i da uzmemo kasete i da pustimo ovde, prilog ide 6. 7. 8. Omladina Demokratske stranke je povela akciju za sređivanje terena, svi su slikani, nigde demokrate nema. Najavljuje se akcija Demokratske stranke, pušta se izveštaj sudije nekoga. Radi se o, mi smo na toj televiziji najviše oštećeni. Ali ubedljivo najviše oštećen televizije. Sad se stvarno ništa ne razumem. Svačija je bila televizija, samo nije bila naša. Znači, nemate koga da stavite? Ne, mi smo doveli gospođu koja je izvan reda i novinar. Još je stvarno. Fidanka? Da. Moja prijateljica lično. I ja mislim da tu televiziju... S njenim mužem sam bio na ratištu. Može da tu televiziju dovede u red. Njoj treba neko malo i da pomogne. Jeste, Ivane, i ona veoma lepo radi to, znači, samo ne znam kad će da počne Grand Show Parada, pošto je počelo ono izbor najbolje pesme, znači, idemo ka Pinku. Nije, pa to je istana. Što je pošalica? Stanim pošalicama. Balerine, Grand Show, znači, spojava, to je lepo, bar na oko i nema razloga. To je njihova uređivačka stvar unutar televizije. Pesma, samo pesma. Jeste. Pesma, pesma i pesma, ništa drugo i ne treba. Jeste. I Grand Balerina. Niste hteli vi da obstruirate to, ali de facto Nova Srbija, gospodin Žokan, pozdravio ga ovog puta, Niko Divić je izlazio u par navrata, bar otvorom sa socijalistima i tako dalje, i opet se tu dignu ljuma, i opet je bilo 100 dušebrižnika koji imaju ideju kako da se sredi televizija, kako da se dopisiš, imamo jednu jedinu ideju, kako da se dovede u red, i tako dalje, mi uvek imamo duše brižnike. Toga nam je stvarno dosta, ja sam rekao, evo od sad vas molim, Bane, do kraja emisije, samo konkretno. Šta? Sve što pričam. Znači... Imate neko konkretno pitanje? Konkretno pitanje, evo kad smo već kod
režimske televizije, odnosno dopisništva studija B televizije Mladenovac. Molim da kao voditeljka ne kažete vi režimske televizije, to može gospodin Bane da kaže. Pa da bi gospodin Bane mogao da zna o kojoj televiziji. Dobro, po znacima navoda režimske televizije. Ono što je sporno, to je auto koji je javno preduzeće DIF Mladenovac dao dopisništvo studija B na korišćenje. Šta vi mislite o tome? Ja bih im dao dva. Znači, to po meni uopšte nije sporno. I televiziju koja je još uvijek opštinska, ovaj treba pomoći. To, ja sam protiv, znači, takve stvari da budu na neki način problem. Demokratska stranka Srbije, što se tiče te televizije, imala jasan stav. Znači, dok ona postoji, opština mora stajati iza nje. Mi smo je napravili. Jako, znači, ja mnogo lepše stvari pričam o ovoj televiziji nego što je ona gore, ali dok ona postoji i dok se svi zalažemo da ona treba da postoji, onda treba da pomognemo i da ona stvarno postoji. A tu nismo svi iskreni. Klasika je ono kad se kaže svi smo da ona postoji. I onda gledajte, doveli smo do toga da Radio Mladenovac prestane da emituje program. Znači on se polako uništava. Televizija Mladenovac, ono gore, postojeće do izbora. Jer ona režim, znači kao što je Miloševiću trebao Pink, treba i ova televizija. Kad budu došli te izbori, vidjet ćete predstavnike Demokratske stranke koji će biti tamo veoma često gosti i pričati o svemu i svačemu, a gosti Demokratske stranke Srbije dolazit će ovde, verovatno, jer gore sigurno neće biti primljeni. Možda će od kolege posle ove emisije iz dopisništva studija poslati. To je istina i to je praksa, ono što je bilo, i ne verujem da će se... Ne može veći tretman da ima. Ne verujem da će se... Pa Nikola Milošević, akademik, nije mogao da bude gost gore, došao je ovde. Znači, ako jedan Nikola Milošević, koji je bio pojam opozicionog delovanja od samog nastanka opozicije Srbije i koji je svojim izlaganjima doprineo mnogo više nego celokupna opština Mladenovac da se nešto promeni u našoj zemlji, nije mogao da bude na toj televiziji, onda je glupo šta priča. Onog trenutka, znači, kad se to desi, ona neće trebati više nikome i ona će nestati. Ono što sam ja rekao i kad sam bio gost u toj emisiji, televizija ona gore i svaka televizija može da opstane samo ako priča istinu i ako priča ono što se dešava u našem gradu, iako svojim vestima stvarno doprinosi tome da ih ljudi gledaju. Jer ako sam na onoj emisiji bio gost da je nije moglo da se gledalci uključuju, nego su donosili papiriće neke da pišu pitanja. Ja ne sumnjam da su ta pitanja na tim papirićima izmišljena, sigurno su istinita, ali direktan dijalog sa ljudima je ono što ljudi veruju i jedino što ljudi poštuju cenu i što neće nikada osporavati. Evo imamo nekoga na vezi. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Želim da pozdravim sve goste. Izvolite. Goran Stojanović, odakle telefona. Izvolite. Skupština opština Mladenovac ima 4 javne preduzeća. Interesantno je da od ta 4 javna preduzeća 5 je najlikvidnije i najnereproduktivnije. A to upravo čini Skupštinu opštinu Mladenovac. To je naše najveće preduzeće sa 160 zaposlenih, dok ostala javna preduzeća koja su od vitalnog značaja, među njima i ova televizija, TV Mladenovac ili dopisništvo studija B, ima neke plate za koju se ta čitava Skupština opština zalaže da ima još veće. Ostala preduzeća koja se nalaze pod okriljem iste Skupštine opštine jedva nalaze s kraj krajem. Da li se gospoda u studiju pitaju da pojedina preduzeća, javna preduzeća ili ustanove ili centri pod ingerencijom Skupštine opštine Mladenovac uskoro neće imati kome da daju servis onaj za koje su postavljena? Ili se to ne pitaju? Da li je istina suština i da li je to tačno, a jeste tačno, da je najviše zarade i plate su u Skupštini opštine Mladenovac, a ne u tim javnim preduzećima od vitalnog značaja za Skupštinu, za ovaj grad, za ove građane koji su postavili. Sva ta javna preduzeća još
pre 50 godina. Prema tome, besprezno to je pričati o nešto o čemu što radi televizija, kada ona objektivno za 6 meseci pod ovakvim radom neće imati o čemu da izveštava. Ne samo televizija Mladenovac, već i M+, televizija Tenesi i tako dalje. Znači, to je suština vašeg razgovora, gospodo draga, funkcionisanja jednog od najvitalnijih preduzeća, možda javno-komunalnog preduzeća, koje je najvažnije na teritoriji Skupštine opštine Mladenovac od onoga što je osnovala Skupština opštine Mladenovac. Sva ostala preduzeća čine, da kažem, zabavni servis ili trgovinski servis, kao što je javno-komunalno preduzeće Pijace Mladenovac, ovoga grada i ovih građana. Znači, to je suština. Ne da li nam je to potrebno ili nije. Sva gospoda, osim ovog mlađeg gospodina koji tada nije učestvovao u izgradnji tog istog opisništva, dok taj gospodin Ivanović je vrlo dobro poznat sa gospodinom Pavlovićem, šta je on sve uradio za osnivanje tog dopisništa Studija B, odnosno za stvaranje televizije tada. Nije, ne postavlja se pitanje koliko je ona potrebna, već njen značaj. Značaj ne u informisanju, već značaj na teritoriji ovoj uopšte. Da li mi znamo i da li smo svesni podatka da ulazimo u sve siromašnije opštine na teritoriji Skupštine, na teritoriji Republike? Da li mi znamo da naš društveni sektor se sužava i da je 70% populacije bilo zapošljeno u tom sektoru? Šta će dalje da se dešava? Da li će išta ikada imati to dopisništvo o čemu da govori? Ili vaše dopisništvo ili televizije? Hvala lepo. Hvala i vama, prijatno. Gospodine Jovanoviću, pošto ste vi direktor jednog od javnih preduzeća u Mladenovcu, dosta se polemiše sa time da je opština je preduzeće koje ne proizvodi ništa, a najviše ima plate u opštini Mladenovac. Malo razmišljam o priči Dragana Stevanovića koja je istinita, teška i stvarno slikava trenutak u kome se naš grad nalazi. Znači, da ne pričam sad malo ovako šaljivo što kaže Ivan, ali opština Mladenovac je stvarno u teškom stanju. Znači, sportski centar onakav kakav je, pijace zarađuju neki novac, javno komunalno preduzeće Mladenovac, DIP. Mnogo problema ima, neće to samo novi izbori da reše, ali mnogo vremena treba da proći da se sve ovo postavi na neko zdravo mesto i da krene nekim drugim razmišljenjem. Ono što sam ja rekao i što sam pričao i na konferencijama za štampu, znači, opština definitivno jednog dana mora da bude jedno preduzeće koje će da zarađuje novac. Jer u ovom trenutku mi imamo problem u sportskom centru koji je veliki. Stanje u javnom komunalnom preduzeću Mladenovac je isto teško, da se ne lažemo, veoma teško. Pijace neki novac zarađuju. Treba da razmišljamo o novom objektu pijace koji treba da se izgradi. Televizija Mladenovac nereši status, definitivno. Ljudi rade, ne znaju ni da li će raditi sutra i da li će to postojati, ono što je istina. I onda imate i opštinu gde ima nekih 130-ak zaposlenih. Ono što sam ja malo prepričao oko tih plata u opštini, što je na emisiji ovde predsednik Skupštine opštine rekao da je njegova plata mala u odnosu na plate direktora javnih preduzeća. Ja sam iskreno rekao kolika je moja plata. Kolega u sportskom centru stvarno ne znam, ali ne verujem da ima više od 10.000. Ako ne, i više. Znači, to su dve najmanje plate. Ja stvarno ne znam ko je taj koji ima tri puta veću platu od predsednika opštine, znači preko 100.000. Možda imaju direktori firmi, to nije sporno, ali to ne znam, niti hoću da diskutujem. Ono što ja znam, da ima mnogo načina i mnogo je novca odliveno na razne strane, bespotrebno, i mnogo je novca moglo da ostane, da se upotrebi, da se još nešto uradi u našem gradu. I o tome je mnogo puta pričano,
ništa se nije desilo posle mojih priči ko zna koji put, ali ja sam iskreno nadam da će jednog dana sve te priče imati neki svoj odgovor. Sve to mora da se promeni, mora drugačije da se uspostavi način razmišljenja, jer to je ono što sam rekao i kad je bio predlog Demokratske stranke Srbije da se kupi rasadnik. To je jedan drugi način razmišljenja. Imaćemo privatizaciju Šumadije stambeno, znači 500 kvadrata poslovnog prostora iznad bara, koji po svim papirima pripada opštini. Opština je podstanar u zgradi suda, znači nerešen odnos, i mi dopuštamo da se 500 kvadrata poslovnog prostora privatizuje, početna cena, ne znam, smešna, i glupo je pričati o njoj, ali ono je prostor koji pripada opštini. Znači, niko ne vodi računa o toj imovini, a kamoli da se zaradi neki metar. Evo imamo nekoga na vezi, halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Htio bih da postavim pitanje i gospodinu Banu Jovanoviću i drugom sagovorniku. Izvolite. Što se tiče grada čisto. Htio bih da ih pitam da li stvarno mislimo da idemo u Evropu sa klanicom u centru grada, gde građani više ne mogu da spavaju, ne mogu da dišu, koji ne mogu da izađu na svoje terase. Da li su upoznati sa time? Jedan put sam pitao u skupštini opštine jednog potpredsednika, on mi je rekao, ti lud, znaš li ti koliko čovjek plaća porez, da ne može da se uradi ništa po tom pitanju. Ja koliko sam čuo, trenutno se piše peticija građana ovde, da se zajednice zapšin, da se to, ne da se zatvori, ali jednostavno se reguliše to. Znači, ako neko ne veruje, neka dođe malo, nek sedne uveče, pa neka vidi kako to izgleda. Mislim, stvarno kroz centar grada se provoze svinje, celu noć se kolje, skiči, ne može da se spava. Da li to postoji neka mogućnost da se malo razmisli o tome? Imate li još neko pitanje? Ne, samo toliko. Hvala vam što ste javili, prijatno. Problem klanice u centru grada. Ja mogu kažem da se apsolutno slažem sa vašim gledalcem. Postoje inspekcijske službe, ako do sada niko nije reagovao na to, znači on ima svoje pravo. Građani koji žive tu imaju svoje pravo, ako nisu sve mere zaštite tu urađene kako treba, ti ljudi moraju da imaju svoj mir, moraju da udišu, kažem, donekli taj čist vazduh i tako dalje, ako imate svih tih problema, jedan vid njihove zaštite, njihove građanskih prava je i da potpišu tu peticiju i da odu, a inspekcijske službe mora da odrade svoj deo posla. Tako da sve je to neki normalan tok i ja ovim putem apelujem da bi stvarno neko ispred opštine, koliko ljudi imaju takvih problema, neko mora nešto da preduzme, ne bi li se ti problemi u mesnoj zajednici Drapšin regulisali. Gospodine Jovanoviću, građani se dosta žale na loš kvalitet vode i na, da kažemo, loš pritisak, najčešće u popodnevnim časima. Koji je to razlog? Pa, kvalitet vode, voda je bakteriološki ispravna, hemijski nije, i to je voda koju Mladenovčin pio poslednjih 50 godina. Krenuli smo u jedan projekat, znači ugradnje tih mini filterskih postrojenja, prvo je ugrađeno u Vlaškoj, na Krivini, znači novi bunar koji je pušten u eksploataciju prošle godine, i želili smo da taj procenat gvožđa i teških metala koji postoje, ne teških nego metala u našoj vodi, eliminišemo, i ti filteri su se pokazali kao nešto što je dovoljno i može sad treba krenuti da se svi bunari gde veliki procenat gvožđa koji je najčešće prisutan u našoj vodi odstrani putem tih filtera. Drugi problem, nedovoljan pritisak u mreži je nešto što se pojavilo poslednjih dana, znači usled visokih temperatura dolazi do jedne ružne pojave gde naši sugrađani, i ja koristim ovu priliku da i apelujem na njih, koriste vodu samo za ono što stvarno što je neophodno, to je za piće, ne za zalivanje bašti, to je naročito izraženo u Rajkovcu, definitivno problem koji nismo uspeli da rešimo. Rajkovac koji nije imao vode, sad je dobio bunaru vodu iz dva bunara, koja je nedovoljna za njih, jer ljudi stvarno abnormalno koriste vodu. Mi za zalivanje. Mi na neki način, neću da kažem tolerišemo, ali pokušavamo da
da se pravimo da to ne vidimo, ali ni mi nemamo pravo da to stvarno prećutimo, jer prema našim sugrađanima 25. maja oni visinske zone koje nemaju dovoljno vode zbog ponašanja ostalih sugrađana na taj način. Ono što definitivno je prošle godine urađeno i uz pomoć Skupštine grada Beograda i uz novac koji je ovde izdvojen, to je da je 6-7 novih bunara izbušeno i pušteno u eksploataciju i da je dalo dosta količina dodatne vode u naš sistem. Problem vodosnabdevanja grada Mladenovca još uvek nije rešen. Sada da kažem da čekamo vodu sa Makiša, ja to ne mogu da kažem. Ne verujem da ćemo biti živi dok je sačekamo. Znači, i to je problem koji mora da se reši i o kojem još uvek niko zvanično, sem te priče o Makišu, ne priča. Jer ako se već za iduću godinu ne izbudiši dodatnih 5-6 bunara, znači to je skoro 25 do 30 miliona dinara koji treba da se izdvoje, Mladenovac neće imati vode. I to ne može niko da spreči. Da bi se izbušilo 5-6 bunara, to je ogromna količina novca koje, ono što, kad se sabere sve što se dešava, nećemo imati od koga da skupimo. Jer ako Drapšin dolazi i traži da se oslobodi plaćanja, kolektivi drugi veoma teško plaćaju svoje obaveze, to je gradsko građevinsko zemljište i održavanje komunalnih usluga, i mi ćemo biti u problemu. Zato je ono što ja uvijek pričam, da dodatnim aktivnostima mora da se skupi novac. Recite mi, gospodinu Jovanoviću, koliko se duguje javnom komunalnom preduzeću i ko su najveći dužnici? Najveći dužnik je holding kompanija Petar Drapšin, koja, i sami znate, 500 ljudi je dobrovoljno napustilo, po znacima navoda, firmu. Očekuje se da će još ljudi otići. Pitanje je uopšte kakva je sudbina Petra Drapšina i dalje. I tako da oni stvarno, kad izdvoje i plate sve ono što je potrebno, znači to je struja, gaz, telefoni, za vodu stvarno ne ostane ništa. Dug preduzeća, poslednji spisak od pre bar dana koji sam ja vidio, negde oko 20 miliona dinara dug prema javnom komunalnom preduzeću. U te dužnike ubrajam Skupštinu opštine Mladenovac, sportski centar, i protiv njih su predate tužbe u ovaj trgovinskom sudu u Beogradu. Znači, opet da ponovim, javno komunalno preduzeće je tužilo opštinu. To je smešno, ali i takav jedan poduhvat smo morali da uradimo, jer ako ne nailazimo na razumevanje i na podršku ljudi koji rade u opštini, onda smo pribegli jednoj soluciji koja se zove isključenje, odnosno prvo smo isključivali, onda smo predali tužbu koja stoji u trgovinskom sudu i kamate se gomilaju i opština će, koliko god bežala od toga, morati da plati svoje dugove. Zašto dopušta i zašto uopšte mora da dođe toga, ja sam mnogo puta njih pitao, nisam naišao na adekvatan odgovor, tako da ćemo sa tom praksom nastaviti i prema drugim firmama koje ne žele da plate svoje obaveze, bez obzira o kome se radi, i neki red se mora uvesti i u tu oblast, jer ako se to ne uradi, onda će ispaštati drugi građani koji svoje obaveze redovno izmiruju. Gospodine Jankoviću, priča se da u opštinskom odboru Demokratske stranke postoji više struje. Nemoguće. Kojoj vi struji? Očigledno niste obavešteni, gospodine Jovanoviću. Recite mi, kojoj vi struji pripadate? Kuku. Gospodine Jovanović, ovako je njegova reakcija, to verovatno zato što on to ima kod njega u stranci. Ne, mi smo svi svako za sebe, to uopšte ne sporno, mi to ne krijemo. 11 u opštinskom odboru, 12 mišljenja imate. Ne, nas ima 15, ima 20 mišljenja, ja sam to objasnio na početku. To je baš dobro. Ali nema struje, ima mišljenja. Ja vas uopšte ne razumem, kom je prenao to da mi imamo nekih struje. Mi kod nas u opštinskom odboru... A vaš potpredsednik je rekao da postoje struje. Ne, sad ću vam kažem, normalno je da u jednoj stranci... Niste razumeli, Mileta. Ja moram da kažem da u jednoj stranci normalno da ljudi imaju različita mišljenja. Kod nas postoje stranački funkcioneri. A to je kod vas normalno, kod nas nije normalno. Postoje funkcioneri na javnim funkcijama.
Normalno da se to usklađuje, mi redovno imamo sastanke opštinskih odbora i predsjedništva, mi funkcionišemo stvarno na zavidnom nivou. Normalno da u sve aktivnosti dođe i do zamora i do premora i da dođe do različitih mišljenja, ništa to nije sporno, međutim, opet vam kažem, neko bi volao da to bude, mi smo jedinstveni i jedinstveno ćemo da nastupimo. Mnogi su probali da te struje, takozvane, zavade, da jednu podignu, da jednu spuste. Znači da ipak te struje postoje? Ne, ja sam rekao, ti koji su probali to da urade, su podelili. Ja sam stranački funkcioner, ja sam čovjek koji je prošle godine bio šef izbornog štaba, ove godine sam takođe potpredsednik izvršnog odbora, znači operativni neki deo, ja izuzetno sarađujem sa svim članovima Demokratske stranke koji su na javnim funkcijama, normalno zbog novonastalih situacija svakodnevnih i tako dalje, pokušaj da se uzdrmaju naši redovi, naši funkcioneri moraju da donose neke odluke na prečac, što bi se reklo. To se nama neki put i sviđa, ne sviđa, međutim uz dopuska neka objašnjenja te krize se vrlo brzo prebrode. Smešno i tebi. Tako da, ne, smeješ se na stop dok razgovaram. Tako da, ovaj kako se zove, što se tiče Demokratske stranke, nemojte da se sekirate, Milo Obradović je verovatno emotivno nastupio, znači ne kažem ni da on čovek nije u pravu, postoje neka podeljena mišljenja, ali to ništa nije alarmantno. Kad vi hoćete kažete da Milo Obradović nije obavešten o strujama u Demokratskoj stranci? Ne, ne pripada Demokratskoj stranci Srbije, Mile je i suviše čovjek dobro obavešten zbog trenutne Mile situacije. Mile nije člana. Nije Mile. Onda, gospodine Jovanović, vi niste obavešteni da Mile ne pripada vašoj stranci. Zbog hajke koja se vodi na Mileta Obradovića. Hajka, teška reč. Da, medijska i kako god hoćete i toliko krivičnih prijava za čovjeka koji je uradio nešto za ovaj grad, to je da se osvetli gazela, da ne ginu ljudi više tamo, se nešto uradi pozitivno za ovaj grad, neko je to dočekao na nož i normalno da čovjek... Evo, javlja se struja koja sme da dođe do malog požara. Normalno je da je čovek emotivan. Nije valjda Mile. I da je tako reagovao. Znači, što se tiče Demokratske stranke, dušebrižljivci ne treba da se sekiraju. Mi nemamo podela unutar opštinskog odbora. Mi jesmo centralizovana stranka, toga se ne beži. Imamo taj vrh koji nas vodi. Mi normalno sami donosimo odluke ovde. I za razliku od DSS-a koji želi da dođe do nekog pitanja, njima to treba da putuje 6 meseci. De? Pa, uopšte. Evo imamo nekoga na vezi, halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdrav svima troma. Hvala. Ne bi se javio sigurno da nije Ivanove izjave da je hajka na nekoga. Ja ne vidim kakva je hajka. Tačno, Žoka, kako priča. Podrazumeva se. Da li je hajka na dobar rad ili je hajka na štetočinu? Uvek je bilo i kod lovaca, lovci štetočine eliminišu. Naravno, rekli smo da radimo transparentno, pa treba to i javno da se radi, kad radimo javno, vidimo se da se napravi se ugovor, pa se pravi, posle otvaraju ponude. Da li je to hajka ili je to nesavesno poslovanje? Ja samo hoću od Ivana konkretno pitanje. Da li je hajka, Ivane? Studio ti Mile Obradović na TV-u, 6000 ljudi i onda da pričamo o tome. Ivane. Ne, nemojte da zamenjujemo teze, Ivane, vi čuvate čoveka na mestu zamjenika direktora DIP-a koji radi i protiv opštine i protiv vas, protiv Demokratske stranke. Gospodine Nikodijević. Čuvate čoveka koji je napravio to što je napravio, pokazat će kad vreme i sud. Možete da čuvate u okružnom sudu, još uvek da stopirate, ali nećete dugo, to je naravno. Pričajte o Fondu solidarnosti i šta ste uradili. Gospodine Nikodijeviću. Gospodine Bane. Samo nešto da vas pitam, molim vas. Ne, gospodin Nikodijević je... Evo, klasičan, gledaj Ivane, klasičan primjer, evo ga. Gospodin Nikodijević kaže da se... Stigo je pre Mile, to se hvati za sluš. Ne, gledajte, sklopi ugovor, pa se otvaraju ponude, je li tako? Tako je, doslovce i pišu nalazu veštaka... Ne, molim te, stani tu. Evo, ja javno pozivam gospodina tužioca, našeg lokalnog. Što hoćeš da smeniš u izdegu? Lijepo, ja kad budemo došli na vlast, sigurno ćemo ga smeniti. Dok ga vi držite, ne. Ali evo, javno pozivam gospodina tužioca, znam da je vaš problem, javnog tužioca, načelnika SUP-a, da, ako gospodin Nikodijević laže, on stvarno odgovara. Ali ako ne laže gospodin Nikodijević,
da neko drugi odgovara. To je rešenje problema. To je rešenje problema. Ma to nije tužba, nije osuda. Ivane, nemoj da zamenjuješ teze priče građanima ovoga grada. Istina, samo istinu. Ja stojim iza ove istine po cenu da vidimo spomeniku ako nije tako. Komuniste sam nudio da vidimo spomeniku kad su mi dovodili finansijsku i kriminalističku policiju iz 29. novembra. Evo sad vas nudim. A zašto ga čuvate? Zato što održava sastanke demokratske stranke u DIP-u, o trošku DIP-a, zato što vozi kola DIP-a, zato što ne radi ono što treba da radi, a prima platu koju prima, a mnogo je velika plata, koja je veća tri puta od moja, radim tri puta više od njega. E, to je sramota vaša i radi vam i dalje na štetu, a ne obavestem da priča da se struje. Jeste, bre, podelili ste se, više, vidi se iz aviona. Jedni čuvaju Mila, što si branio na upravo odboru da direktor radi svoj posao? Zašto si branio, dalje si mu omogućio da prima platu, onu nezarađenu, dalje da se zove direktor DIP-a, zavrnuo je na dan žalosti, zavrnuo zastav ili nije zavrnuo, trebalo se da budu na pola koplja. Bio je zamjenik direktora, što to nije uradio? Pričajte o Pinku, pričajte o vama ovdje. Pričajte šta još koje, neću da pričam šta te, pričat ću na skupštini šta radite u očuvanju jednog čovjeka koju mu je puštate na televiziju da on kaže pa eto mrze ga, a on je uspešan. Neka se pohvali jednim delom, pravi duplo ugovore sa Osrvicom, ugovara 2000 tona, pa zaboravi na drugu 1000 pa plaća skuplje. To je ugovori papiri. Kad si pitao na upravo odboru? Kad si pitao na upravo odboru šta je urađeno? Jer tako znam se čovjek čuva. Nisam ogorčen, nisam ništa, nego neka ovaj narod zna, nemoj Ivane da zamajavaš, ja tebe znam od deteta, nemoj da zamajavaš ovaj narod, da ulupat će se i tebi o glavu što čuvaš nekoga koje je štetočin evidentno, stojim iza ovoga što je sve, znala je skupština, presinktura stvari po tepih, dobio sam krivičnu prijavu, to što sam rekao. Ponosim se sa tom prijavom jer će izaći delo na vidjelo. A izaći još mnoga dela što radite, jer radi anketni odbor pa ćemo da vidimo. Zahvaljujem se Ivane, vodi računa, ti njega čuvajući, mlaci ti svoj autoritet ruši. Vidjet ćeš kako će da bude, a bit će vrlo brzo. Nisu krivične prijave iz mržnje, nego su krivične prijave iz posla. Nume je čovjek da radi posao. Došao je sa crtaće tabli, bio kurir u Trapšinu, a sada hoće, vidio dečak da se vozi avion, pa misli da zna i on. E, doveo taj avion, Varoš je skršio, prvo nema putevi kakvi će da ostanu u ovoj godini, drugo vidi kako je vodosnabdevanje sa tim bunarima što priča Bane, vidi 24 sijalice naprave 1.890.000 po nalazu veštaka. Ako veštak laže, ne laže Žokan, neka jednog dana će to lepo da se priča u predizbornoj aktivnosti, vi ćete imati čim da se hvalite, a naravno i mi koji ne mislimo tako ko vi i ne čuvamo, nego iznosimo stvari ispod tepika, prosudit će narod, zahvaljujem. Hvala vama, prijetno. Sve će to Nikodijeviću anketni odbor da utvrdi i da razmotri. Ne, šta da odgovaram. Ja sam samo pozvao tužioca, poko znam koji put. Evo i javno, ne znam, malo je kasno, da li možda gleda ili lego da spava. Biće repriza. Biće repriza, da. Javno, definitivno, on je stvarno tužilac. Ako Nikodijević uporno uznemirava ljude, iznošenjem neistine, ili ja, znamo li, što vi uzimate stvar u svoje ruke, da osuđujete nekoga? Pa ne, ja ne osuđujem. Pa ja sam osudio Nikodijevića. Kažem, nemoguće. Ja Nikodijeviću ne verujem. Nikodijević je rekao da je sklopljen ugovor, a da su posle sklapanja ugovora otvarane ponude. Ako Nikodijević laže, on mora da ide u zatvor. Ali ako ne laže, onda mora još neko u zatvor. To je tragedija ovog društva. A kad će to da bude? Ne mora niko da ide u zatvor. Jer definitivno, pošto niko ne radi, onda tužilac treba da ide u zatvor. Jer ne radi svoj posao. To je sramota. To je i Kolesar, da li su Gazela, da li je Šećer. To je ono što je problem u našoj zemlji. Nije problem Demokratska stranka Srbije koja koči razvoj. Kakav razvoj, bre? Kriminal. Kriminal. Sramota. Ja nemam reči. Ovo je vandalizam. Ja stvarno nemam reči, ovo je tiranija, Bane Smrtačio. Ne, ja Nikodijevića poznajem i to ne krijem, niti bežim od toga. Ne, a ja ne važem upoznavanje Nikodijevića. Prvo, ne može niko da se traži, se čovjek pomeri sa tog mesta. Ma bre, ja želim, neka bude pre generalni direktor OEPS-a. Znači, nije dokazano. Znači, ništa još nije dokazano.
Pa kad će da bude? Ma, ništa nije dokaz. To što biste vi voleli da se nešto dokaže da čovjek ide u apsu, to je vaš problem. Ne, ja se prvo, Ivane, s tobom sad lično ne slažem. Ne, ne, ja ne želim da bilo ko ide u zatvor. Ali ono krivičnih prijava, ako ovo što priča, uopšte ne želim. Isto on će čovjek da zaglavi zatvor. Ja ne želim da se, da niko ide u zatvor. Ne, ja samo hoću da kažem jednu stvar. Ne, to nešto ne ide. Predrag Nikodinić obožava da vodi računa dalje u nešto u našoj stranci kako treba i ne treba. On zna da sam ja bar dobro ispratio Skupštinu Nove Srbije, da su se počistili kao metlom. I da su počele, Novosrbijanci između sebe, i da su počele se vraćaju članske karte i to Nikodijević zna na kako... Pobedila žuta struja. Kako to kod njih, pa ne znam, ne znam, to samo Nikodijević zna. Ja stvarno protiv njega nemam ništa, stvarno mislim da imam dobar odnos sa njim i u stranci i svugde braniti čoveka koji je veliki radnik za demokratsku stranku, koji je veliki operativac za demokratsku stranku i čovekom je još ništa znači nije dokazano. Onog momenta kada bude dokazano bilo šta od toga, on prvo bi trebao kao moralni čin da podnese ostavku. Znači da se povuče kao zamenik direktora DIP-a, sam podnese ostavku, da se povuče iz opštinskog odbora demokratske stranke, a da mi nekoga, po nečijim insinuacijama, za sada još uvek, menjamo i da čoveka degradiramo u tom smislu. Ja znam da je Predrag Nikodijević voleo da mi Mileta Obradovića premestimo u tehničku službu. Nešto da kažem sam. U tehničku službu gde se on trenutno nalazi, sutra bi bio komentar, eto, žuti su sami uradili svoj deo posla, videli su da je Mile lopo, zato su ga, ovaj kako se zove, i premestili. I uvek ću, znači uvek ću štititi i braniti ljude koji su u pravu. Mile tu nije olakšavajući okolnost to što je demokrata, ako je načinio neki prekršaj. On za to treba da odgovara definitivno, ali to ne treba da mu bude ni otežavajući okolnost što je Mile demokrata, da nešto što je u postupku. Ja ne mogu da verujem da je Milo Obradović dobio sada 5 krivičnih prijava. Deca u Šepšinu na Obramicama nose vodu. Nemaju vodu nigde. I to što je želeo da pomogne Milo Obradović, dobio je krivičnu prijavu. I svi vi mislite da bi Ivan Jovanović trebalo dobiti krivičnu prijavu zato što se tamo na Obramicama nosi voda? Ne, on to... Ako mogu da vas zamolim jedno prijevo, svi na sudu, ja nikako da odem na sud, da više muka. Nema potrebe. Samo jednu, Ivane, molim te. Pa ne ide, ja ne samo hoću da kažem da mi je stvarno, ali stvarno mi je više muka... Sam pričao za moj automobil? Nisam, to ću da vam ispričam, mnogo lepa priča. Rekla, kazao to posle, kako što stao posle jedan. Ne, priča za javnost. Ovo je već 2,5 sata, priča za javnost. Pozovite ga sledeći put sami, pozovite ga od 4:30 pa do 11:00 ima se ispričao. A vam se gospodine Jankuću ne sviđa što ste sa gospodine Jankuću? Ne, ma meni odgovara, ali već dolazi do zamora materijala među gostima, pa vidim da sad to odlači temu negde. Ja samo hoću da kažem, Bane ima ti pričica, on će knjigu da napiše svoju, basni i pripovetke. Ja samo hoću da kažem jednu stvar. Da, Mile Obradović ima krivičnu prijavu. NN lice možda podnese koliko god hoćete krivičnu prijavu. I sad proti vas, i proti meni, i proti Baneta, on je isprozivao 30 ljudi večera s imenom i prezimenom. On do sutra može imati 50 krivičnih prijava. I ja ću sutra doći, nemoj da se krstiš. Što? Da ponesu prijave proti mene. I posle, svi su počeli da se krstiš. Ja sam ateista po uviđenju, tako da... Pa znam, ali vidim, počeo si da se krstiš. Kažu da je ono, da je to lepo. I posle, uveče ćete vi da napravite emisiju, ne, otići ću na moju režimsku televiziju gore, i onda ću reći, Bane Jovanović, prijava, ta, molim vas, podnesite ostavku sa mesta direktora komunalnog preduzeća, i Bane će normalno, kao moralni čin, da podnese ostavku. Zar vi ne smatrate za tek podnošenje tih krivičnih prijava da treba da postoji neki dokaz? Slažem se, znate kako je to? A mogu nešto da kažem? Samo da završim. Može. NN, Mile, lopov, predsjednik nadzornog odbora u DIP-u, Nova Srbija. Nadzorni odbor JKP, Nova Srbija. Upravni odbor DIP-a, predsjednik upravnog odbora DIP-a, pa ne. Ko je? Milo Bradović. Predsjednik upravnog odbora DIP-a. Ne, ko je predsjednik upravnog odbora DIP-a? Zvoni telefon Milo Bradović. Možete pitati Banta ko je predsjednik upravnog odbora DIP-a. Predsjednik nadzornog odbora DIP-a, Nova Srbija, Nikodijević. Predsjednik upravnog odbora DIP-a, Rade Radević, Demokratska stranka Srbije. Pozovite Rade, neka bude gost ovde. Predsjednik komisije koja je radila na Gazeli. Mile. Predsjednik upravnog odbora DIP-a.
Imamo drago. Opet Nova Srbija, DSS. Gde god okrenete, nadzorni odbori, upravni odbori... Ja stvarno ne želim takve insinuacije... Gospodine Jankoviću, iako je već ponoć, niste nezanimljivi gledalcima Mladenovca. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Bora Šobot ovde. Imao bih pitanje i za jednog i za drugog gosta, uz pozdrav normalno svima vama. Hvala. Za Baneta Jovanovića. Može li se napraviti program da nam Mladenovac bude čist? Čistiji no što jeste. A za gospodina Ivana... Da li stvarno veruje da smo 5. oktobra glasali za to da postojeća struktura uzme vlast u narednih 4 godine? Toliko. Hvala vam i prijetno. Gospodine Jovanoviću, da li će biti neki program za čisti grad, pošto se građani baš žale na... Program za čisti grad postoji. To je napisano još pre mnogo vremena i mnogo puta smo i do sada diskutovali na tu temu. Znači, par stvari se mora uraditi i verovatno, ne verovatno, nego sigurno stanje u našem gradu ne bi bilo ovako kako jeste. Prva stvar, mora se izdvojiti individualno stanovanje i uvesti kante za to kućevno đubre. To je negde pola-pola. Pola od negde 9000 korisnika, pola korisnika su kuće, pola korisnika su stambene zgrade. Jedna kanta košta negde oko 1500 dinara i pre par meseci. Ono što smo želili prošle godine je da izbušimo što više bunara, jer ipak je voda osnov za sve. Znači da imamo dovoljno vode i to smo donekle uspeli da smo ove godine uradili možda još jedan, dva bunara, ne bi se dešavalo ovo što se dešava ovih dana, znači da pojedini delovi našeg grada opet nemaju vodu. Ove godine smo se opredelili da poboljšamo ovaj segment o kojem sada vi pričate, znači raspisan je tender za kupovinu jedne nove smećarke, ono je negde oko 7,5-8 miliona, 5 miliona je dala Skupština grada, ostatak novca je opština Mladenovac obezbedila. U ovom trenutku imamo 4 smećarke, danas je radila jedna. I ako vidite smećarku, možete vidjeti i u 6 i u 7 sati uveče da ide ulicama naših grada. Ljudi stvarno nekim nadčovečanskim naporima pokušavaju da očiste ovo đubre. Ne želim da branim ljude gde radim, znači ja svaki dan pričam sa njima na tu temu, jer je i njihova želja da grad bude čistiji, međutim ima dosta i do nas da je to đubre po ulicama grada. Na jednom našem lokalnom listu koji se zove Pečat izašla je jedna fotografija gde su bila na fotografiji, znači 3 kontejnera. Onaj koji je, čini mi se da tako bilo nešto, onaj koji je bliži zgradi, bio je pun đubreta i đubre pored njega, onaj koji je bio dalje od zgrade bio je prazan. Znači i naši sugrađani i svi mi ne doprinosimo tome da grad bude čisti. Da ne pričam o bacanju kontejnere i čak su našli blok od motora koji je bio u kontejneru i koji je uleteo one čeljusti smećarke i malo je falilo da dođe do opšte havarije. Sve to moramo polako dovoditi u neki red, znači i kupiti kante za individualno stanovanje,